U Italiji? Zvuči jednostavno. Napravit ću šarenu pastu. A ja klasičnu. A ja ću napraviti svoju pastu, a ne kupovnu. Ova uopšte nije ukusna. Šta? Jesi morala da me gađaš? Dakle, testo za pastu se pravi vrlo jednostavno. Ostalo sve obojiti. Super. A sada mešam. Ne razumem zašto pravi svoju pastu kad već postoje gotova. Okej, sad ću da skuvam malo, pa još malo. Mada sipat ću sve. Da, super. Ostalo je sad čekati da se skuva. Bako vidi. A Lindsay, to mene ne zanima. Ja kuvam. Hoću da napravim pitu od makarona. Narendaću sir. O, šefe, šta ste to smislili? Hoću da razvučem testo. Treba mi tanki listić. Cool, izgleda savršeno. A sad ću iseći krugove od testa. Tako je, sklanjam višak. A sad ću svaki krug napuniti filom. Uvijam i gledajte. Ispale su prelepe ruže. Divno. Bako, šta će vam toliko sira? Tako treba. O, čekajte, šta to miriše? O, Lindsay, gori ti šerpa. Šta? Ne, moguće. Moje pasta zagorele. Šta da radim? Ne sekiraj se, Lindsay. Imam jedan trik za tebe. Eto, pogledaj. Sigurno će ti uspeti. Da vidimo. Wow, pa to su žele špagete. Odmah ću da ih napravim. Trebaju mi samo slamčice i žele. Imam žele sa različitim ukusima. Hajde da napravimo od višnje. Aha. A sada sipam to u slamčice. Tako je. Super. Da vidimo šta je ispalo. Wow. Uspelo je. A sad ću napraviti svaki ukus i ukrasiti sve šlagom. Da, prelepo. Moje jelo je spremno, bako vidi. Prelepo. I kod mene je sve spremno. A vidi, ostalo je ukrasiti sve bosiljkom i eto. O, šefe, šta to radite? Izgleda zanimljivo. Da, napravio sam pastu u obliku cvetova na kremastom sosu od spanaća. Bellissimo! Leslie, probaj! Wow, napravili ste tako sjajna jela! Hoću da probam prvo ove šarene špagete. O, jesu to slatke špagete? Fuj, nisam to htjela. A šta je ovde? Neka pita? Koliko sira! Super! Svidelo mi se! A sad ću da probam treću pastu. Izgleda čudno. A kakav je ukus? Uj, ne! Mrzim spanać. Dakle, pobedile? Baka, da, njena pasta je najbolja. O, da, pobeda je moja. Hvala, dušo. Čestitam, ba. Ćao svima! Pošto ste ovde, molim vas, pripremite mi tortu. O, da. Baka Tome, razbit ću par jajaučiniju i zatim dodati brašno. Odlično, sada mešam. Ja, bako, s ovim zadatkom bolje će se snaći mikser. Dajte ovamo. Odlično. Gotovo testo sipam u kalupe za pečenje. Tako je. A to su moje jestive boje. Dodat ću ih u kalupe. Da. A sada sve mešam. Lepota. Svaka boja je savršena, jel da? Eto šta smo dobili. Sada to sve treba ispeći. Uradit ću to uz pomoć. Hej, mala, skloni se. Ali šta je tamo? Rose, beži bre. To nisu igračke. Strašno, ova deca me izluđuje.
šefice, tako bezobrazna. Čak mi ne dozvoljava ni da pogledam. Ja ne želim da pravim dosadnu tortu. Treba će mi huba buba. Da, puno huba bube. Stavit ću sve žvake u duboku činiju. A gde? O, smislila sam. Šefe, pozajmite mi vašu stvarčicu. Aha, treba će mi. Da, 2 će mi trebati. Dobro, neka je. A ja ću uzeti ovo. Odlično. A sada počinjem. Super mi ide. Gledajte, ova žvaka podsjeća na ljigavca. I miriše tako ukusno. Blago meni. Probat ću. Kakav super balon. A sada uzimam kalup. I sipam unutra testo od žvake. Zagreću i dobiti ovakvu koru. Da, a sad mi treba krema. Evo je. A sad ću ja to pozajmiti. Ali zašto? O da, to je baš ono što mi treba. Naneću ovu kremu na svaki sloj. Tako je, kora po koru. Zatim ću odseći sve suvišno. Da. Nakon toga premazat ću sve kremom. I lepo razmazati. Ispalo je tako ravno, pogledajte. Kako vam se dopada? Vi ste majstor, šefe. Da, znam. Nešto nedostaje. Tačno, to su oči. Opet ti, mala. Marš odavde. Dakle, zalepit ću oči. Dodati još par detalja. I eto, moj jednorog je spreman. Pogledajte kako sladak. Šta to leti? Bako, šta to radite? Izgubila sam poklopac od tegle. Evo ga, bako. Hvala vam. Dakle, za svoju tortu ću razlomiti keks na pola. To će biti uši. Divno. A sad ću posuti tortu odozgo kakaom u prahu. Da, super. Zatim dodajem oči i usta. Bako, to je tako slatko. Hvala, unuko. A šta ti imaš, draga? Vidi, ova čokoladica je za tebe. Hvala, to je baš ono što mi treba. Odgovara mi po boji. Dakle, stavit ću štapiće okolo. Odlično. Zatim dodajem slatke uši, oči i usta. Moje roze torta u obliku mačke je spremna. Wow, kakve neobične torte. Ko je to? Mačka medvedići? Jednorog. Počet ću od njega. Tako je lepo unutra. Da, i ukus je ekstra. A sad ću probati medvedića. Kakve uši. Da, ova torta je čokoladna. Obožavam čokoladu. I ostala je posljednja torta. I ona je jako slatka. Sad ću da probam. Pa to je žvaka. Mnogo lepo. Dakle, pobedila je ova torta. To, pobeda je moja. Bako, tako sam srećna. Hajde da započnemo naš kulinarski izazov. Pripremite ribu. Naravno, draga Bela. Hajde da počnemo. Ja koristim Nutellu. Kakav miris. Dakle, sipat ću Nutellu u kalup za veliko jaje. Da. Kada se Nutella stegne, treba izvaditi polovine čokoladnog jeda i spojiti. Bellissimo. A sad ću podeliti jaje na 2 polovine. Uspelo je. I spojit ću to ovako. Oho, šef ima čak i pomoćnike. Kako zanimljivo. I još jedan šef. A vi ste odličan tim, svaka čast. Ojoj, mamice, šta se to dešava? To je to, a sada treba obojiti svu figuricu. Treba da mi ajkula postane plava. O da, kako lepa boja. Gledajte, to je nevjerovatno.
Baš mi se sviđa. Ups, malo sam vas isprljao. Okej, sada možete pogledati rezultat. Šta se dešava? Riblja kost. Ju, kakav užas. Naravno, jer ću ja za svoju unuku pripremiti najukusniju ribu. Ispržit ću je s obe strane, a zatim dodati povrće i sir. Eto, skoro je sve gotovo. Ostalo je dodati ruzmarin. Kakav miris. Stavit ću jednu gramčicu. Šta je ovo? Jennifer, šta to radiš? Sve je jednostavno, bako. Treba mi puno žvake. Tako je ukusna. Gledajte kako mogu. Super. Okej. Sada treba razvaljati žvaku. I oblikovati ribu od nje. Aha, tako je. Gledajte, ispao je slatki delfin. To je divno. Neverovatno slatko. To je to, svi smo završili. Da, Bela, probaj, draga. Wow, tako brzo. Ne, samo ne, prava riba, nisam na to mislila. Okej, probat ću malo. Joj, čak i miriše ružno. Ne, to nije za mene. Okej, a šta je ovo? Liči na čokoladnu ajkulu. Da, to je stvarno čokolada. Baš je ukusna. Tako mi se sviđa. Obožavam čokoladu. Hoću da probam rep. Tako je lijep. Super. Okej, dovoljno. A šta još imamo? Juj, kako sladak roza delfin. Tako je duša. Pa to je žvaka, čekajte. Super. Dakle, ko je pobedio? Delfin mi se najviše dopao. Hvala, Bela. Ti si najbolja sestra. Ja sam odlučila da želim medeni žele. Hoćete li mi ga pripremiti? Naravno. Ali mi treba med. Sad ću pozajmiti malo meda od pčela. Koliko vas je. Vreme da bežim odavde. Odlično. Sipat ću med u flašu. Trebalo bi da bude dovoljno da napunim celu flašu. Joj, opet pčele, košnica nije moja. Šta? To nije ni moja košnica, Joj. Čekajte. Šta se dešava? Šta? Pčele su ukrali moj med i košnicu. Halo, meni hitno treba ogromna isporuka meda. Kako brzo. Odlično. Dakle, sipat ću Skittles bombone u svaku teglu. Tako je. Sada to treba promešati. Odlično. Med je postao obojen. A sada sipam svaku boju po redu u ovu ogromnu flašu. Da, ljubičasta plava, zelena, žuta i crvena. Divno. A šta tamo radi Dustin? Halo? Trebao si da napraviš žele za sestru, a ne da pojedeš moj. Bako, pazite na svog unuka, molim vas. Dobro, dobro. Ja sam samo malo gladneo. Već mi je došla ideja šta ću da radim. Treba mi Fanta i med. Sipat ću med u limenku. Malo curi, ali to nema veze. Odlično. Sad imam medene žele sa ukusom Fante. To je ekstra. A sada mogu da dodam norcu žele. Da, evo ih. Obožavam ove bombone. Sipat ću ih unutra. Tako je, dovoljno. A ostatak ide meni u usta. Cool. Boko, što tu radiš? Jesu to žele bombone sa limunom? To ja volim. Da, stavit ću ih u med.
Imat ću ukusan žele sa limunima. Tako je. A zatim ću nalepiti etiketu. Gotovo. A vidi, Dustine. A, šta je bilo? Bako, skloni se! Ti samo pogledaj! Šef je napravila ogroman medeni žele! Da, daj mi Skittles i odlazi. Dodat ću bombone u flašu. Odlično. Sad je sve gotovo. Prijatno, mala. Wow! Kakva ogromna flaša žele! Baš je cool! Sviđa mi se! O, šta je ovdje? Izgleda kao žele od Fante, a moj mlađi brat je baš kreativan. To je mnogo ukusno! Unutra se još i njorc bombone. Ja ih baš volim. O, a kakav je ovdje žele? Izgleda da je unutra nešto citrusno. Treba istisnuti. To nije bilo lako, ali uspela sam. Ukus je zanimljiv, ali ne mogu da kažem da mi se dopalo. Konačno mogu da probam ovaj ogroman šareni žele. Izgleda tako dobro. Da, unutra su Skittles bombone, nevjerovatno. Ali ko će pobediti? Tačno! Brat Dustin me iznenadio najviše. Prva pobjeda je odmah moja. Wow, kako slatko želeš teme. Tako se zabavno trese. O ne! Pao je! O ne! Razbio se! Vi ste već tu? Onda hajde da počnemo naš kulinarski izazov. Biće ukusno i zabavno. Hoću jela u obliku šteneta. Hajde, čekam vaše ukusne varijante. Ja već znam šta da radim. Uzet ću žele sa ukusom Skittles. Svako pakovanje ima svoju boju. Dakle, sipat ću sve u vodu, zatim promešati. Tako je. Ostaje mi samo da sipam sve u kalup. O da, kakve lepe boje. Sada stavljam to da se stegne u frižider. Mislim da se već sigurno steglo. Da vidimo. Da, dobio sam 5 različitih kućeta. Odlično. Nije loše. Ali sad je moj red. Ja sam već napravila tort u obliku glave kućeta. Ostalo je da mu napravim krzno od krema. Odlično mi ide. A zatim ću dodati malo detalja. Oči, nos i usta. O, kako slatko. Čekajte, šta je smislila Vivian? Meni treba fluff i poslastičarski špric. Dakle, stavit ću tečni marshmallow u špric. A sada uzimam Oreo kolači. Eto ih. Skinut ću gornji keks. A unutra ću istisnuti fluff. O da, i pokrit ću sve drugim keksom. A zatim ću uzeti mali komadić keksa. To će biti nosić. O, divno. Gotovo. Tracy, možeš da probaš. Vi ste stvarno napravili sve ovo za mene? Ja sam tako srećna. Probat ću prvo žele kuce. O, da, tako su ukusne. Super. I tako se zabavno tresu. O, šta je ovdje? Cela torta za mene? Ozbiljno? To je divno. Sad ću probati. Mnogo dobro. Super. A šta još ima? O, kako slatko. Štene sa marshmallowom. Topi se ustima. A znate šta? Odlučila sam. Pobedio je šef. Stvarno? Ja sam tako srećan. Hvala puno. Ćao, Chloe. Šta želiš da ti pripremimo? Wow, torta, odličan izbor. Baka i Quentin su već spremni. Čekajte, a ko će biti treći? Ko to leti na nebu? Wow, pa to je super, šef. Nevjerovatno. Ćao, izvinite na kašnjenju. Hajde da počnemo. Imam odličnu ideju. Izvadit ću kofer sa Skittlesom.
Unutra su najukusnije kore. Dakle, sastavljam tortu. Kora, fil, opet kora, zatim fil. I tako do samog kraja. Sada treba unutra sipati malo bombona. Tako je. Šta se dešava? Prestanite! Jako ukusno. Šta se dešava? Bako, šta radiš? Gotovo. Očistila sam lubenicu od kore. Ups, izvinite. Ali to nije sve. Treba je iseći. Ispalo je savršeno. Sada imam odlična 3 sloja za tortu. Quentin, zašto si tužan? Pomozi mi. Drži ananas, a sad ga baci. Kija. Eto. Od ananasa ću napraviti oblik leptira. Želim da ukrasim tortu. Ananas ima različitih oblika. A još ću dodati kiwi i različite bobice. To je cool. Čak bih i probao. Ma daj, bako. Daj mi barem jednu bobicu. Dobro, dragi, izvoli. Hajde, a vreme je da spremaš tortu. Upravo si. Dakle, odmah počinjem. Brzo ću sastaviti tortu. Ispalo odlično. Što da radim dalje? Ovo je Lego. Da, on će mi pomoći. Hajde, drugari, pomozite mi. Ovdje namažite kremom. Aha. Da ne bude ni jedne rupe. Svaka čast. A sada mogu sipati Maltesers bombone. To je odličan ukras za tortu. Tako je, sada vadim Nutellu i sipam je na tortu. Kako lijepo curi Nutella. Super. To je to, kod mene sve spremno. Čekajte, meni je ostalo još malo. Sipat ću raznobojnu glazuru na tortu. Prvo zelenu, posle plavu, roze, naranđastu i žutu. Da, završio sam. Ostalo je da pokažemo sve Chloe. Ona će biti oduševljena. Wow, uspeli ste! Želim da probam ovu slatku tortu sa Maltesersom. Jedva čekam. Wow, unutra su također bombone. Cool. Ovo je stvarno ukusno. Idemo dalje. Opa, šta je ovdje? Ovo je sunce od ananasa. Ukusno. A sama torta od lubenice? Baš kreativno. Svaka čast. Ovdje je tako šarena torta. I jedva čekam da probam komadić. Wow, izgleda predobro. A unutra su Skittles bombone. Obožavam ih. A znate, baš mi se sviđa ova kombinacija. Okej, pobedili ste sve. Wow, uspeli ste svi, svaka čast. Svako već ima po jednu pobedu. Idemo dalje.